Ćao svima, dobrodošli nazad na moj kanal. U ovom videu ja ću vam pokazati i objasniti kako se crta po noktima. Dosta vas me je pitalo da vam objasnim da li postoji neko pravilo kada crtate. Ja sam izabrao da radimo Disney dizajn na noktićima. Uklonili smo sa noktiju bubble efekat i bilo je jedno pitanje da li morate ovoliko da pinčujete nokte. Ja sam malo istrupio pinč, čisto da ne bi bilo agresivnije jer mi ovako više... Ovako mi više odgovara za današnji dizajn. Ne morate pinčevati toliko, naravno. Ja sam, kao što sam i u videu naglasio, da sam ekstremnije pinčevao nokat, zato što mi se dopalo u tom momentu. Apsolutno ne morate. Znači, može biti balerina i sa slabijim pinčem, tako da to je čisto stvar vašeg izbora. Ja ću postaviti podlogu na ove noktiće za ono što mi je potrebno i onda ćemo početi da crtamo dizajn nokat po nokat i pričat ćemo kako je najlakše crtati po noktima i kakvim materijalom, kakvim četkicama i o čemu treba da vodite računa kada crtate po noktima. Namazali smo dva sloja boje i namazao sam top coat. Sada uzimam blok turpiju i blok turpijom ćemo nežno samo matirati nokat na kom ćemo crtati. Ne možete crtati preko sjajenog dela zato što će boje da vam se ulivaju jedna u drugu i nećete postići dobar efekt. Tako da matiramo nokat. Nekima je možda ovo i poznatije kao matiranje nokta salonski. Ja nisam ljubitelj da klijentima umjesto matte top coata matirate nokat blok turpijom, zato što će to da postane sjajno ubrzo. Ja sam koristio, znači, za podlogu bele gelove, to jest gelove u boji, beli gel u boji i roze gel u boji. Kada pričamo o crtanju po noktima, izabrao sam Disney junaki zato što su oni meni lično najjednostavniji za crtanje. Sad će neki reći, pa da, tebi, ja ne znam da povučem dve proste linije. Morate znati da prvenstveno da biste crtali po noktima, treba vam talenat za to. Znači, ako vam ne ide ni čičagliša, neće vam ići ni crtanje po noktima. Definitivno možete da vežbate i da učite neku određenu stvar pa da radite samo to, ali vam neće ići sa lakoćom. Morate da imate, to jest da uzmete u obzir da sam ja završio umetničku školu i da je meni crtanje ceo život, kako bih vam rekao, nešto potpuno normalno u životu. I crtam non stop i uljanim bojama i akvarelom i grafitnim olovkama. Tako da su Disneyevi junaci meni prosti, poprilično zacrtani. I onda ću vam dok crtkamo pričati kako je najlakše da nacrtate. I da razbijemo jednu stvar, to jest jedan mit kada je u pitanju crtanje, a to je da apsolutno ne očekuje niko od vas da crtate iz glave i pravite remek dela, to jest radite portrete, da vam neko, ne daj Bože, donosi fotografiju portreta, babe, dede, ujne, dečka, devojke i da vi to crtate po noktima, znači to ne očekuje niko od vas. Isto tako ne možete crtati iz glave. Niko ne može crtati iz glave ni jednog čak Disneyevog junaka iz razloga što postoji jako puno detalja, jako puno senki koje mi zaboravimo. Mi znamo otprilike kako izgleda lupa Mickey Mouse, ali naravno postoje tu neki detalji koje ćemo definitivno izostaviti ukoliko ne pogledamo fotografiju, tako da nema ništa loše u tome i nije ništa strašno ukoliko kopirate fotografiju i treba da kopirate fotografiju da bi prvo vama olakšalo rad, a drugo da ne biste ništa propustili i nije strašno. Znači, slobodno ispred sebe stavite telefon ili stavite tablet, laptop, šta god, nađite sliku i tako ćete najlakše iskopirati fotografiju. E sad, nažalost, ne možete da je kopirate, da kažem, uz pomoć papira, pa sad postavite nešto, pa se ona preslika. Znači, to prosto nije moguće, moramo je crtati i za crtanje mi koristimo
nail art četkice za crtanje. Ja ispred sebe imam tri četkice sa kojima ja trenutno radim. I one su sve tri različitih veličina i dužina, kao što možete vidjeti, ali su različitih i debljina u principu. Znači, na ovoj četkici je najdeblja dlaka, ovdje je nešto tanja. Sama dužina četkice između ova dva je jedan broj, ova je duža za jedan broj. Sad ja vam ne držim, evo ga. I ovo je 0,0 mikro četkica koja služi za one najsitnije detalje. Vidjet ćete kada ćemo nju koristiti. Ja mislim da ima svega dlaka ili dve u ovome, u ovoj četkici, tako da o njoj posebno vodite računa kada je čistite i kada stavljate poklopac. Uspela sam i da se umrljam, ali to ćemo obrisati. Bacamo se na crtanje i kako nacrtati. Prvo, ja ću na kažiprstu crtati tigra iz Winnie-Pooha, zatim ćemo na srednji prst crtati patka Daču, na domali Duška Duguška i na malom Mickey Mouse-a. Tako da ćete vidjeti kako to sve izgleda na samom kraju, a i u toku rada, ukoliko vas zanima da naučite kako da crtate i da vi svojim klijentima ili sebi možete da nacrtate ovako neki dizajn. Pre svega, hvala vam ljudi, beskreno hvala za praćenje, hvala vam što gledate moje videe i što izdvojite vreme da ih gledate. Ja se nadam da nešto i naučite. Po komentarima bih rekao da naučite i hvala vam što me podržavate u svemu ovom što ja radim. Bacamo se na crtanje. Znači, prvo uradite podlogu, boja koja jeste na samoj podlozi fotografije koju ćete kopirati. Zatim uradite top coat i zatim taj top coat matirate blok turpijom. Sljedeći korak jeste olovka. Ja ispred sebe imam neku Ikeinu olovku koju sam iskopao sad u fioci. Obično koristim u salonu. Mi to u Vojvodini zovemo patentica. Možda će neko znati o čemu je reč. To je ona olovka koja ima grafit i koju stiskate ovako, onda taj grafit izlazi. Patentara, patentica, tehnička olovka, evo kaže Darko, to oni zovu tehnička olovka, kod nas je to patentica. Obično ja koristim tu patent olovku iz razloga što mi je lakše sa njom i ona je oštrije i manje grafita unutra, ali pošto ona meni trenutno u salonu, može biti bilo koja, znači iz knjižara. Ja sam našao neku ovu koja baš i nije nešto ni naoštrena, ali u sklopu nesrećnih okolnosti rezač nemam. Tako da će poslužiti i ovo. Prvo ćemo raditi, kao što sam rekao, tigra iz Winnie-Pooha. Ja ispred tebe imam fotografiju njega. I fokusirate se prvo na geometrijske oblike, to jest. Zamislite gde vam je centar na samom noktu. Znači, otprilike gde je centar, možda stavite jednu tačkicu i pogledate u fotografiju i zamislite isti taj centar na noktu. Obično fotografije su, nokat je uži ili širi ili duži, fotografija je za neke nokte koja je kraća, šira, mi imamo duži, a uži. Tako da uvek uradite ovaj presek da biste mogli da pozicionirate fotografiju na pravo mesto. Zatim, kada ste to uradili, pokušajte, da kažem, odokativnom metodom da nacrtate sebi jednu blagu skicu. Znači, nije potrebno ništa perfektno u ovom momentu. Potrebno nam je samo skica. E sad, naravno, kad radite skicu, morate imati mirnu ruku, nema tu trzanja, pomeranja. Sve ovo, ukoliko radite klijentima u salonu, naravno, dodatno naplaćujete. Crtanje, pogotovo ovakvo crtanje, iziskuje jako puno vremena. Znači, ovo ne možete da radite u sat vremena korekcije, nemojte ni da pokušavate. Ovo iziskuje dodatno vreme, tako da ovo se dodatno i naplaćuje. Svako vaše
što bi ja i moje kolege reklo, dodatno maltretiranje naplaćujete posebno. Lepo je da znate i da možete svojim klijentima naravno da ponudite nešto ovako, ali opet sve je stvar vežbe. Niko se nije naučen rodio, ja sam to rekao milion puta. Znači, ne možete očekivati da sad probate jednom i sprve da vam ispadne sve savršeno, verovatno neće. Da se ne lažemo, verovatno neće. Ali to opšte ne znači da vi treba da odustanete, znači trebate da vežbate što više možete i da maksimalno pokušavate koliko god je to naravno u vašoj mogućnosti. A siguran sam da jeste. Tako da, slobodno pokušavajte, nema odustajanja ljudi i nema predaje. Nekad liči, nekad ne liči. Nekad se desi i meni da nacrtam nešto i da nema veze sa. Ali u 99% slučajeva mi uspe. Tako da, nemojte odustajati. Kada smo skicirali otprilike kako će to izgledati, uvek nanosite baznu boju prvo, to jest, da vas ovako naučim, zagledate se u fotografiju i vidite koja boja vam je, da kažemo, donja. Znači, skroz donja boja, ona se nanosi prvo, zatim gornja, gornja, gornja i obično crnu kojom radimo detalje nanosimo na kraju. Kod njega je bazna boja žuta. Tako da, ja ću se prvo fokusirati da popunim žute delove. Jer mi je to prva stvar na koju trebam da obratim pažnju. Naravno, kao što sam već rekao, sve apsolutno radite četkicama za crte. Možete da crtate i gel lakovima, možete da crtate i gelovim u boji, možete da crtate i akrilnim bojama, znači apsolutno je do vas. Kada crtate i kada popunjavate određenu regiju, trudite se da to radite samim vrhom četkice, bez pritiskanja, znači samo da dotaknete četkicom površinu i da navodite boju tamo gde treba da ide, nema pritiskanja same četkice. Kada završite prvu regiju, ubacujete nju u 10 sekundi u UV lampu. Trudite se da ako je negde nešto kanulo, to obrišete da vam ne bi ostalo na tom noktu. Sljedeća boja koja dominira na fotografiji je narandžasta, tako da popunjavamo narandžastom bojem sve delove koji su narandžasti. I na taj način ćete moći da vratite ovaj video, naravno pratite mene i probajte da uradite sve ovo isto i vi. Sljedeća boja koja dominira je njegov nosić, koji je roze boje, svetlo roze boje. I na njemu imamo blagu senku. Taj deo ćemo učiniti tako što ćemo da napravimo jedan ombre efekat. Dodajemo ovaj ovdje deo i nežno pomešamo te dve boje. Tapkate jako, jako, jako sitne, kao da pravite sitne tačkice, na taj način mešamo rozu i belu boju. Ukoliko vam je potrebno, uzmite još mrvicu bele. Luja spava, naravno, hrče u pozadini. Vidite u stvari koliko on je nezanimljiv kad je kod kuće. Sada nema lajanja. Njemu je kompletno dosadno kad je kod kuće. Ovo ćemo sunčati u lampi na 10 sekundi i vraćamo se nazad da nastavimo. Kada smo osunčali ovaj deo, uzimamo ovu roze boju i radimo okvir nosića. Treba nam jako malo boje na četkici.
Ono što je izuzetno bitno jeste da vam je sam lakat na stolu i da imate dobru podlogu, da vam ne bi se tresla ruka. Ruka mora da vam je izuzetno mirna kada ovo radite, tako da osigurajte ruku dobro. Prelazimo na moju četkicu 0000 i uzimamo, ja to zovem mrtva boja, to je nešto između brown i crne. I njom ćemo uokviriti delove koji su nam potrebni. Ja sam upravo sada shvatio da je moj nokat malo širi, tako da ćemo mi sa druge strane njemu dodati još jedno uvo. Tog uveta nema na fotografiji, ali prosto vizualno mislim da će to izgledati mnogo bolje. Tako. Ovo ćemo sunčati, opa, evo ga, ovo ćemo sunčati na 10 sekundi lampi. Sljedeći korak, uzimamo tačkalicu i dodajemo oči. Ovo ćemo osunčati u lampi. Zatim dodajemo dve male tačkice. I na samom kraju ostale su detalji. Tako da, detalje radimo crnom i iz tog razloga sam vam rekao da to ostavljamo za sam kraj. Kada treba da crtate dlaku, trudite se da uzmete malo boje na četkicu i da prosto vučete ka dole i kada vam je suvlja četkica, tada boja ostavlja savršenu teksturu, tanku koja imitira pravu dlaku, tako da je nama potrebna, da kažemo, polusuvlja četkica u ovom momentu. Ovo ćemo sučati u lampi i na kraju preko nokta postavljamo top coat. I nokat stavljamo u lampu. Dragi moji, to bi bilo to što se tiče ovog našeg tigrića iz Winnie Pooha. Nadam se da vam se dopada. Još jednom ćemo da ponovimo. Prvo postavljate podlogu, zatim top coat, matiramo top coat blok turpijom, krećemo od kompletno donje boje, pa sloj po sloj po sloj. Same detalje radimo na kraju. Treba vam izuzetno mirna ruka, slobodno kopirajte crteže i pravite unikatne nokte. Zaista unikatne nokte. Ovo je crtež koji je meni oduzeo, evo, nekih 20 minuta do pola sata. Ja vas vidim u delu broj 2 da nastavljamo sa sljedećim crtanjem, tako da ne bi ovaj video previše oduzeo vremena, mi ćemo podeliti video u nekoliko delova. Vidimo se u sljedećim, on vas pozdravlja, a ja, ne zaboravite na subscribe, šerujte naše videe i lajkujte. Ćao, čao!